Mladi u sportu, to je tema koju zaista često propagiramo i tim povodom naši gosti ovoga jutra su predstavnici gimnastičarskog kluba Bor. Najpre Aleksandar Dinić, trener, zatim Nina Stančić i Jovan Dinić, gimnastičari naši mladi i perspektivni. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Eto, gimnastika nekako nije zastupljena toliko u svakodnevnom govoru i razgovoru pre svega učenika i onih koji se bave sportom, jel tako? A potom i kod starijih, pa je evo dobra prilika da kažemo da je i gimnastika jedan zaista zanimljiv i zdrav sport. Pa jeste, to što ste naveli možda proističe i samog eto nekog odnosa i celog društva prema sportu, prema tim nekim bazičnim sportovima. Gimnastika jeste bazični sport uz atletiku i plivanje, a mi nekako te bazične sportove u stvari možda jesmo više ono nacija koja se bavi tim timskim sportovima. Tako da ovi pojedinačni sportovi, bazični sportovi nisu nešto posebno zastupljeni u, ovako da kažem, evo i kod nas ovde i u gradu imamo i plivački klub i atletski i taj i naš evo gimnastički klub, ali nekako sportovi sa loptom su mnogo bliži deci. Otud je to da se deca mnogo više bave to tim sportom, nekim sa, da kažemo, sa loptom sport, nego ovaj, a mislim da bi trebalo ipak to nešto obrnuto da bude, da deca najpre krenu sa ovim sportovima, gimnastika, atletika, plivanje, a kasnije da pređu na bilo koji drugi. Da sebe pronađu u nekom drugom sportu. Evo, Nina i Jovan su zapravo potvrda da gimnastika jeste dobar i sport koji treba početi. Međutim, oni su to shvatili još pre 6-7 godina i evo već toliko dugo se bave, odnosno treniraju gimnastiku. Pa evo, Nina, karakteristično je da devojčice vole gimnastiku, ti si u tome već 6 godina. Da, treniram 6 godina, volim gimnastiku, zanimljiv je sport, volim sprave na razboju, radimo razne elemente, vežbe i tako dalje, vežbe snage. I koja ti je onako sprava najzanimljivije? Razboj. Razboj? Da. Da. Interesantno je da je dečak u gimnastici, retko ih ima. Obično dečaci odaberu fudbal, košarku ili neki tako timski sport. Jovane, ti si također u gimnastici već 6-7 godina. Da, pa 6 godina od prvog razreda. I tako, sviđalo mi se kad sam, prisvidalo mi se kad sam prvi put došao i eto. I da li ti je to smetalo što je mahom devojčica, je li tako, u klubu? Ne, pa imaš još i drugare, da, pa 2-3 druga još i to. Šta je ono tebi najinteresantnije kada je gimnastika u pitanju? Koja je sprava, recimo? Razboj i preskok. Od razboja, pa zato što treba više snage. Za razboj, a preskok, ne znam, zanimljiv mi. Da. I nije vam teško da trening je redovno posećujete, ili tako, da redovno trenirate? Da. Imali ste i nedavno takmičenje u Negotinu? Imali smo prošle nedelje, imali smo drugo kolo C programa Gimnastičkog saveza Jugoistočne Srbije. To je bilo ženska gimnastika i u pitanju. Imali smo dve ekipe, mlađe pionirke od prvog do četvrtog razreda i peti i šesti razred mlađe pionirke, najmlađe i mlađe. Tako da evo, očekujemo i sljedeće nedlje Pirot je, muška sportska gimnastika u pitanju. Tu sad imamo samo dva predstavnika, to je to što kažete, mnogo manje muškaraca na gimnastiku. Nažalost, hajde da kažemo, ne mora da znači da je samo i ženski sport, dosta ima muškaraca koji se bave, kod nas ne, ali uopšteno. Opet je gimnastika ta koja dosta razvija, da kaže, eto kažu, snagu. I to je ono što se možda i prisviđalo, eto, muškarcima, da kažem, celo telo, razvoj, i to je ono što ih možda malo privuče. Na drugu stranu, eto, ja bih teo samo da kažem da čisto o klubu, eto, da
Više dajemo pažnju na toj nekoj bazičnoj pripremi same dece i taj razvojna gimnastika. Imamo i tu takmičarsku, eto, koji mali broj dece posle toga pređe u tu takmičarsku, ali najbitniji uticaj, onaj početni na sportu uopšte, da zavoli bilo koji sport dete, godinu dana, dve, da bude tu na toj nekoj gimnastici ili bilo kom bazičnom sportu, kasnije može da ide bilo gde. To svakako treba da imaju u vidu i roditelji, jer je sve veći broj dece sa deformitetima kičme i ostalim ravnim tabanima i sličnim deformitetima koji su zapravo posljedica dugog sedenja. To jeste način života današnji, to svodi se samo na to sedenje, na što manju aktivnost dece. Znači, pokušavamo eto da nadomestimo i apelujemo na roditelje da koliko god mogu više deci približe bilo koju fizičku aktivnost. Nebitno dalje gimnastika, dalje plivanje, dalje košarka, fudbal. Preporučuju bi da to opet bude neki individualni sport za sam početak rada sa nekih već eto 4, 5 ili 6 godina. Kasnije taj neki timski, ipak deca na tom nekom uzrastu mlađem su više individualna, razmišljenja su takva za timski sport malo kasnije. Što više fizičke aktivnosti, bilo kakve, da li su to šetnje u prirodi, da li vožnje biciklom, bilo kakve, pogoduju deci. Znači, to je nešto što je potrebno njima u tom uzrastu da bi kasnije bila normalno zdrava i normalno se razvijala kako fizički, tako i, kažem, i eto, psihofizički ceo razvoj deteta. Tako da, što više, ne mora biti klub u pitanju, znači, upisati decu u razne klubove. Rekreativno, čisto. Samostalno, znači, što više decu animirati kao roditelji, da se što više bave tom aktivnošću fizičkom. Da. Nakon tog nekog bazičnog dela i tog pripremnog dela, jednostavno se izdvoje takmičari i oni zapravo i predstavljaju klub. Imamo tu Jovana i Ninu. Kakva je konkurencija inače kada posjetite neki drugi grad? Koliko je gimnastika u drugim gradovima? Pa da kažem ovako, ženska gimnastika baš, tako ste malo pre rekli, ima dosta. Ženska gimnastika mnogo ima velike te konkurencije i po ostalim gradovima. Eto sad smo bili, Negotin je bio u pitanju, taj C program od prvog do osmog i srednja škola manje, preko 100 takmičara. Kod muškaraca je to mnogo manje, mnogo manje interesovanja, ali ne znam, nadam se da će to malo da se eto pokrene. U principu i mi smo ovde klub kao jedan od najmlađih klubova, dok sve to ne stane na neke svoje noge, eto, da se naprave neke buduće generacije koje bi tako nastavile taj neki rad. Nadam se da posle ovih takmičenja to očekuje nas, mislim da smo sad uspeli da se kvalifikujemo za dalje, to je neko državno takmičenje, posle ova dva kola. Očekujemo, eto, još jedno mesto za to državno takmičenje, biće u novembru mesecu, još ne znamo tačno gde. Da. Jovane, Nina, kakvi su vaši utisci sa takmičenja? Da li ste, verujem da jeste, doneli neke medalje? Pa, jesmo. Ja sam baš imao kuće puno medalje. I kakav je tvoj utisak? Da li se možda članovi nekog drugog gimnastičarskog kluba bitno razlikuju od vas, da li su možda... Pa ne, jedino što imaju, na primjer, bolje uslovi i onda rade više. I to je jedino. Ali dobro je ovako sve. U principu ste u istom rangu, je li tako? Da, da. Ne odskaču ni oni mnogo, ni ti. Nina, tvoji utisci? Ja sam osvojila treće mjesto u Prokuplju. To mi je prva medalja i zadovoljna sam. Mnogo mi znači, ipak osvojila sam treće mjesto. Nadam se da će da bude još medalja. Da, s obzirom na to da je konkurencija u ženskoj ekipi mnogo jača. Kakvi su planovi? Da li planirate da nastavite gimnastikom, da se bavite? Da. Eto, na kraju možda neku perspektivu, dakle, takmičenja predstoje?
Da, eto, nemamo mnogo velik broj takmičenja u toku godine, eto, koliko nam uslovi dozvoljavaju, opet kažem, uslovi su ti koji određuju taj napredak, zato smo se mi više odlučili i više pažnje to posvećujemo toj nekoj razvojnoj gimnastici, a takmičenja, naravno, ako imamo, eto, interesovanja od strane takmičara i dece, onda mi to pokušavamo na neki način da izguramo što bolje možemo u tim našim nekim uslovima. Predstoje to još par takmičenja, vidjet ćemo ako možemo još neke medalje da osvojimo, jedna, dve. Da, i obično lična satisfakcija, to je ono, za decu to je najveći za njih motiv da nastave dalje, jer ako nema tih nekih osvajanja medalja, prvo, drugo, treće mesto, tu se nekako i prekida sve to, pa prelazimo dalje na drugo. Da, u prirodi je dece da budu radosna, znatiželjna, pa je tako i takmičenje jedan od takvih vidova. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra.